Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo inicijalni test za peti razred. Prvi zadatak. Zapiši sve prirodne brojeve koji su manji od 1104 i veći od 1099. Dakle, krećemo. Prvi broj veći od 1099 je 1100. Zatim idemo 1101, pa 1102, 1103. Manji od 104, dakle to će biti ova četiri prirodna broja. Idemo na drugi zadatak. Saberi brojeve 15.565, dakle 15.565, pošto piše saberi, stavimo plus, 407.009, 407.009. Dakle, samo pažljivo čitajte tekst da ne pogrešite mesnu vrednost cifre. Ovo možemo i sa potpisivanjem da ne bismo pogrešili. Dakle, 407.009, pa imamo plus, vodimo računa, ovde je samo 15.565. Dakle, vodimo računa da jedinica bude ispod jedinice, desetica ispod desetice i tako dalje. 9 plus 5 je 14, 1 pamtim, 1 i 6 je 7, 0 i 5 je 5, 7 i 5 je 12, 1 pamtimo, 1 i 1 je 2 i ovde mi ostaje 4. Dakle, 422.574 je naš konačni rezultat. Primer pod B. Od 232.000 oduzmi najveći petocifreni broj. Dakle, 232.000, dodamo tri nule, oduzmi najveći petocifreni broj, dakle, morat će sa devetkama, pa će to biti 99.999. Da je jednako, naravno i ovo ćemo sa potpisivanjem, jer tako imamo manje mogućnosti da pogrešimo. Ajmo ovako. 0 minus 9 ne može, 10 minus 9 je 1, ovde je sad 9, 9 minus 9 je 0. Takođe, pošto 0 minus 9 nije moglo, ovde je 9, pa je 9 minus 9 takođe 0. Ovde više nije 2, nego 1, 11 minus 9 je 2. Takođe, ovde smo pozajmili, pa je ovde 2, 2 minus 9 ne može, 12 minus 9 bit će 3, a ovde više nije 2, nego je 1. I konačan rezultat je 132.001. Idemo na treći zadatak. Izračunaj. Dakle, ovo su kratki izrazi. Moramo samo da se prisetimo da kod izraza prvo rešavamo zagradu, zatim množenje i deljenje i tek na kraju sabiranje i oduzimanje. Ovde imamo množenje, imamo oduzimanje, množenje ima prednost, pa ćemo prvo pomnožiti 5 puta 206. Dakle, 5 puta 6 je 30, 0 pišem, 3 pamtim, 5 puta 0 je 0 i onih 3 3 i 5 puta 2 je 10, pa je ovo 1030 minus 1002. Sad možete direktno ovde, možete sa potpisivanjem kako god. Dakle, imamo isti broj cifara, pa možemo i odmah direktno. 0 minus 2 ne može, 10 minus 2 je 8. Pošto sam pozajmila, sad 2 minus 0 je 2. 0 minus 0 je 0, 1 minus 1 je 0, dakle, konačni rezultat je 28. U primjeru pod B imamo deljenje i sabiranje. Deljenje ima prednost, pa ćemo prvo to. Podelit ćemo negde sa strane. Dakle, 43 ne može u 1, ne može u 11, može tek u 116 i to će najverovatnije biti 2 puta, 3 bi već, 3 puta 4 je već 12, to bi prošlo 120, tako da idemo 2 puta. 2 puta 3 je 6, 4 puta 2 je 8, 86, oduzimamo 6 minus 6 je 0, 11 minus 8 je 3, spuštamo sledeću cifru, to je 1. 43 u 301, ajmo da probamo 6 puta 4, 20, ajmo da probamo sa
7, jer 7 puta 4 je 28. 8 puta 4 je već 32, tako da ajmo da probamo sa 7. 7 puta 3 je 21, 1 na 2, 7 puta 4 je 28 i 2 je 30, dakle, to je to. Dakle, imamo 27 plus 71 se prepisuje. Dakle, jako je bitan redosled operacija. Kada izračunate ovo deljenje, prepisujete plus 71, pa tek onda sabirate. 7 plus 1 je 8, 2 plus 7 je 9, pa je naš konačni rezultat 98. Četvrti zadatak kaže: obim kvadrata obeležavamo sa O, jednak je 48 cm. Koliko je površina? Dakle, P je jednako znak pitanja. Da bismo mogli da odredimo površinu, moramo da pronađemo dužinu stranice tog kvadrata. Nju obeležavamo sa A. Nacrtaćemo skicu jednog kvadrata. Dakle, kod kvadrata imamo sve stranice jednake. Pošto obim predstavlja zbir svih stranica, obim se izračunava kod kvadrata kao 4 puta a. Dakle, da ne bi pisali a plus a plus a plus a, mi pišemo to kao 4 puta a. Pa imamo jednačinu da je 48 jednako 4 puta a. A se dobija kada 48 podelimo sa 4. A će biti jednako, ovo bi trebalo da je 12. Da, a nam je 12. Što znači da će površina biti jednaka. Površina je dužina puta širina, odnosno a puta a, pa je p jednako 12 puta 12. Sad ja ovo znam na pamet, ali ajde da se podsjetimo kako se množi. Dakle, 12 puta 12, prvo množimo recimo sa jedinicom, 2 puta 2 je 4, 2 puta 1 je 2, onda ću množiti sa deseticom, pošto množim sa deseticom, uvlačim se za jedno mesto, 1 puta 2 je 2, 1 puta 1 je 1. I sad ovo sabiramo, 4, 4, 1 i to je 144. Naravno, centimetara kvadratnih, dakle ovo je dužina 12 cm, a kod površine koristimo, dakle, jedinice za površinu, pa imamo centimetar na kvadrat. Idemo na peti zadatak. Reši jednačine. Kod prve jednačine nepoznat je sabirak, a njega dobijamo kad od zbira oduzmemo poznati sabirak. Pa će x biti jednako, možemo sa strane, 286 minus 191. Meni je uvek sigurnije da potpišem, mada ukoliko ste sigurni možete i bez potpisivanja. 6 minus 1 je 5, 18 minus 9 je 9, ovde smo pozajmili, pa je ovo 1, 1 minus 1 je 0, tako da je ovo 95. Pod B imamo nepoznat deljenik, njega dobijamo kao proizvod, dakle 23 puta 17 i ovo ćemo takođe pomnožiti. Malo pre smo se podsjetili kako se množe dva broja. Dakle, prvo sa jedinicom, možete i sa deseticom da krenete, ali drugačije potpisujete. Meni je lakše sa jedinicom, pa uvek krećem sa jedinicom. 3 puta 7, 21, 2 pamtim, 3 puta 1, 3 i 2, 5, dakle 51. Sad sa dvojkom, 2 puta 7, 14, uglačimo se za jedno mesto, pošto je sad cifre desetice, 2 puta 1, 2 i ona 1, 3, dakle 34, sabiramo. 1, 9, 3, dakle dobila sam da je x jednako 391. I rešen peti zadatak. Idemo na šesti. Uporedi, ovde imamo jedinice mere, pošto imamo metre i decimetre, da se podsjetimo da jedan metar ima 10 decimetra. Pa šta će onda biti veće, s obzirom da imamo 4 metra, to je u stvari 40 decimetra, a sa druge strane imamo 43 decimetra, što znači 43 decimetra je više nego 40 decimetra. 1 kilogram, 990 grama, 1 kilogram znamo da ima 1000 grama, što znači na jednu stranu imamo 1000 grama, na drugu 999 grama, dakle 1000 grama je veće. Odnosno 1 kg je veće. Pola litra i 33 centilitra. Kod litra je slično kao kod jedinica za dužinu, dakle samo što ovo nije metar centimetar, nego litar centilitar, dakle ima 100 centilitara, tako da pola litra će biti polovina od toga, bit će 50 centilitra i ovdje imamo 33 centilitra, dakle 50 je veće od 33 centilitra.
3. I rešili smo šesti zadatak. Idemo na sedmi. Dati su brojevi i treba da dopunimo rečenice. Među datim brojevima najmanji broj je, dakle, imamo ovde petocifren, ova je sedmocifren, petocifren, petocifren, dakle, posmatramo petocifreni i čini mi se da je najmanji 12.445. Najveći će biti ovaj sedmocifren, dakle, 1.234.567. U broju, pa to je ovaj broj sad koji smo zapisali, najveću mesnu vrednost, pa imaće, dakle, milion, odnosno cifra 1, a najmanju mesnu vrednost je mesto jedinice, to je cifra 7. Cifra 4 ima najveću mesnu vrednost u broju, dakle moramo da posmatramo gore sve brojeve i gde ima četvorka, u prvom broju nema četvorka, dakle na kom mestu će ova četvorka biti, ovo je mesto jedinice hiljade, dakle ovde imamo jedinice hiljade, ovde imamo četvorka, četvorka, ovo je stotina, ovo je desetica i ovde imamo četvorku, samo da vidimo, ovo je šestocifren broj, dakle ovo je desetica hiljada, tako da će najveći mesnu vrednost imati, dakle, desetica hiljada, a to je u broju 345.678. Dakle, cifra 4 tu ima najveću mesnu vrednost. A cifra 6 ima najmanju mesnu vrednost u broju. Da vidimo gde imamo šestice. Evo je ovde, ovo je na mestu desetice. Evo je ovde, ovo je petocifren broj, pa je ovo jedinica hiljada. I imamo ovde na mestu stotine. Da. Što znači da će u broju najmanja biti, dakle, na mestu desetice, je li tako? Tako da imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dakle, 1.234.567. Dakle, u tom broju cifra 6 ima najmanju mesnu vrednost, dakle, desetica. Ovde je bila jedinica hiljada, ovde stotina, dakle, u ovom broju. Idemo na osmi zadatak. Pravougaonik ABCD na slici se sastoji od 4 jednaka manja pravougaonika. Dobro, to je lepo nacrtano na slici. Ako je kraća stranica najmanjeg pravougaonika, znači ovo, recimo ovo je pravougaonik, ovo je njegova kraća stranica, 5 cm, izračunaj obim pravougaonika. Dakle, treba da odredimo obim pravougaonika ABCD. I to je kao 4 puta, odnosno, pošto je ovo pravougaonik, imat ćemo 2a plus 2b formulu, ali samo da vidimo kolike su stranice. Pošto je ovde 5, a piše da su 4 jednaka, i ovde će biti 5, i ovde će biti 5. Što znači da ukupno jedna dužina će biti 15. Dakle, ova stranica ovde je 15 cm. E sad, ovde je takođe 5, pošto manji pravougaonik ima stranicu 5, a kad smo ovo izračunali 15, znači da i ovo ovde je 15, pošto piše da su potpuno iste dužine. Što znači da ukupno imamo 5 plus 15, a to će biti 20 cm druga stranica. Pa će obim pravougaonika ABCD biti jednako 2 puta 20 plus 2 puta 15. Obim pravougaonika ABCD će biti 40 plus 30. Obim pravougaonika ABCD će biti 70 cm. Dakle, s obzirom da je ovaj pravougaonik podeljen na 4 jednaka pravougaonika, a nama je dato da je jedna ova manja stranica 5, pošto ovdje imamo 3 takve stranice, dakle, dužina jedne stranice ovog većeg pravougaonika će biti 15, i pošto se ova stranica od 15 poklapa sa ovom dužom stranicom manjeg pravougaonika, dakle, imamo da je ovo 5 ovde, ovde 15, dakle, cela dužina stranice pravougaonika ABCD bit će 20 cm, pa znači da je A jednako 20, a B jednako 15. I kad to dobijemo, onda samo formula za obim i rešen zadatak. Idemo na deveti. A sad imamo razlomke. Među 80 učenika četvrtog razreda sprovedena je anketa o omiljenom sportu, a rezultati su prikazani kružnim dijagramom. Ovaj dijagram vidimo da je podeljen na 10 jednakih delova,
Dakle, možda to baš tako i ne izgleda, ali bi trebalo da je podeljeno 10 jednakih delova. I sad, dole imamo neke delove koje treba da popunimo. Za jednu desetinu učenika omiljeni sport je, dakle, jedna desetina će biti samo, dakle, ovaj jedan deo i vidimo da je ovaj crveno oboljeni ima samo jednu desetinu i to je tenis. Što je ukupno koliko učenika? Pošto ukupno ima 80 učenika, dakle, jedna desetina će biti 80 podeljeno sa 10, a to je 8 učenika. Za omiljeni sport je košarka. Košarka je zeleno obojena, što znači da tu imamo, dakle, pošto je ovo ovde jedna desetina i ovde jedna desetina i ovde jedna desetina, dakle, imamo ukupno 3 desetine, pa će biti da je za 3 desetine učenika omiljeni sport košarka. Što je, treba da odredimo koliko učenika, pošto je jedna desetina 8, a mi imamo 3 desetine, množimo 3 puta 8, a to je 24 učenika. Za 2 petine učenika omiljeni sport je, sad 2 petine, sad mi gore imamo na 10 jednakih delova, a ovo je 2 petine. 2 petine je isto što i, dakle, ako bi stavila ovde 10, to znači da sam ja ovaj razlomak proširila sa 2. Dakle, 5 puta 2 je 10, a isto tako i gore moramo 2 puta 2 je 4. Pa je 2 petine u stvari 4 desetine. A mi vidimo da 4 desetine obuhvata ovaj plavi deo, tako da je to fudbal. Dakle, za 2 petine učenika omiljeni sport je fudbal. Što je koliko učenika? Dakle, to je 4 desetine, što znači 4 puta 8, što je 32 učenika. I ovo smo rešili. Idemo na sledeći zadatak. Drvena kocka je isečena na 8 jednakih kockica. Da nacrtamo jednu kocku. Dakle, crtam samo skicu, neću to precizno da nacrtam, nego čisto da vidimo, dakle, imamo neku kocku i ona je podeljena na 8 jednakih. Da bi bila podeljena na 8 jednakih, ona bi ovako trebalo da bude podeljena, dakle, svaka ova strana na 4 jednaka dela, bukvalno. I onda imamo ukupno 8 kockica. Površina svake od tih kockica je 24 cm. Dakle, površina male kockice je 20, stavit ću p malo, je jednako 24 cm kvadratno. Koliko je bila površina prvobitne kocke, p veliko je bilo znak pitanja. Sada ovo možete rešiti na više načina. Jedan od načina je da pronađemo stranicu ove male kocke. Pošto znamo da se površina kocke, inače izračunava kao 6 puta a puta a, mi bi imali da je 24 jednako 6 puta a puta a i odavde bi dobili da je a puta a u stvari 24 podeljeno sa 6. Odnosno a puta a će biti 4. Koji broj pomnožen sam sa sobom daje četvorku? Pa to je broj 2. Što znači da je a jednako 4 cm. Odnosno 2 cm. Dakle, pošto je manja kocka 2, dužina veće kocke, odnosno stranica veće kocke bi bila onda 4 cm. I sad ponovo, površina velike će biti 6 puta a puta a, pa će površina veće kocke biti 6 puta 4 puta 4. Površina veće kocke će biti 24 puta 4, što je jednako 6,1, 96 cm kvadratnih. Pa je tačan odgovor pod B. Dakle, može ovako, a postoji naravno i neki drugi način, uvek postoji i više načina da se neki zadatak reši. Ukoliko ovo bilo previše teško preko formula, možete to malo logičnije da razmišljate. Dakle, pošto imamo da je površina male kocke 24, mi znamo da se ta mala kocka sastoji, dakle, iz 6 kvadrata, pa možemo samo 24 da podelimo sa 6 i da dobijemo da je površina jednog kvadrata, dakle, ovog ovde, 4 cm kvadratnih. I onda, ukoliko je ovo ovde 4, a ova veća kocka će imati, dakle,
ima 6 strane po 4 ta kvadrata, ukupno 24, onda će površina te velike kocke biti 24 puta 4. Dakle, sve ovo je po 4, imamo ih ukupno 24 kad ih sve izbrojimo, pa je to u stvari 96 cm kvadratni i onda na neki brži način dođete do rešenja. Ali, dakle, sve jedno kojim putem da idete, vi morate da znate, dakle, formulu za površinu kocke. To je sve za ovaj video. Pozdrav!